8 sati i izborno mesto ispred mesne zajednice Plavinac. Da. I vi ste dobili jedno zaduženje sada? Idemo, kosimo sve da bude lepše. I Smederovo, i ulica, i mesna zajednica, sve. Ali prvo delite strune. Da, sa pripremam, pa posle idemo dalje. Da li će biti dovoljno struna za danas? Ima i do stane, to će vratimo za sledeći put. Dogle bi da se skupimo na ovom mestu kod mesne zajednice Plavinac, da je sedište udruženja Kosača, međutim, bilo i vremenski uslov, dogodili smo se da on, onako po dogovoru ljudi ostaje na onim punktima koje treba da odrade. Imamo više punktova, jedan punkt je ovde iznad stadiona fudbalskog kluba Smedro i meštani su već otišli, počeli su da kose. Jedna ekipa je gore kod Vile Obrenovića, Nevesinska, Rudnička, Domatinska ulica, oni tamo već isto rade, a mi ćemo ovde jedna ekipa da počne da kose od ovog mesta do kog smo prošli put kosli, ovde do mesne zajednice Plavinac i sedešte udruženja Kosača, pa idemo tamo ka Beogradu prema Udovačkom putu, znači ovo pored puta, to je jedan kilometar otprilike, ako to budemo uradili, bit će odlično. Vi ste do sad kosili ručnom kosom. Da li je teže ručnom ili ovom motornom? Pa daleko teže ručnom. Treba kondicije, treba znanje, treba iskustva, sve pomalog. Vi ste naoštrili kosu? Jesam daleko, od juče. Koliko ste do sada pokosili, otprilike koju površinu? 20 kvadrata od jutros. Znači na 20 kvadrata mora da se kosa oštri? Svaki 10 kvadrata se oštri kosa, svaki 10 kvadrata. Pogotovo kad je teren ovakav kakav je ovde. Vi ste ovde najraspoloženiji, čak se čula i pesma. Pa jeste, kositba je uvijek postoji pesma, a naši su Plavinčani poznati po pesmu. Kositba, naravno, održavamo imamo manifestaciju u svakom slučaju, svake godine. Možete sad za nas da zapevate nešto što obično pevate kad kosite? Pa evo, recimo, u nedelju rano, jel u subotu možem u nedelju, kosio sam seno. Kosi tata, kosim ja, kosili smo oba dva. Kosi tata, kosim ja, kosili smo oba dva.